Danas smo došli u Bački Brestovac da posetimo firmu Agro Office, a razlog našeg dolaska je da vam predstavimo jednu od najmodernijih proizvodnja krompira. Ali nešto više o ovoj proizvodnji saznaćete od mog sagovornika, doktora Živka Bugačića. Živko, zašto bi mogli da kažemo da je ova proizvodnja jedna od najmodernijih? Moderna proizvodnja podrazumeva da se proizvodnja radi na velikoj površini, savremenim mašinama, kvalitetnim semenom i kvalitetnim sistemima za navodnjavanje. Takođe, savremena proizvodnja znači da proizvodnja ima i onaj drugi svoj deo, savremeno skladištenje i savremeno pakovanje. Dominantne su agrikove sorte, nalazimo se pored sorte Arizona, naše trenutno najrodnije sorte. Ovo ovde je sorta Madeleine, dole se nalaze još dve sorte. Jedna je Faluka, sorta veoma lepih, izduženih oblika sa belim mesom, tako da će Agro Office biti jedini koji će imati tako lepu sortu izuženog oblika na tržištu. Onda jedna sorta Lusa, koja takođe izuzetno puno može da rodi. Znači, ono što smo zasadili ovde kod Agro Office što se tiče agrika, to su sorte koje treba da rode 55-60 tona najmanje. Nadam se da će neke roditi i znatno više od toga. Radi se najsavremenijom agrotehnikom, znači kvalitetna sadilica, kvalitetna bankerica, redovna preventivna zaštita, prihrane, folijarne, granulisana đubriva, visoki sistem za zalivanje. Mi smo ovde bili sa grupom holandskih farmera u petak, ovaj sistem je išao na dole. Dok smo mi prebrodili vikend, on se vratio ovde. Evo ga, sad opet ide na dole. Znači, radi suša se... Suša neće biti problem ove godine. Pa ja se iskreno nadam da na ovoj parceli neće biti suša, jer zaista sistem je u mogućnosti da za manje od dva dana pređe njivu koja je nešto duža od 2 km i široka oko 400 metara. I evo ovako sada da ne ureknemo, ali ako se stvari budu odvijale donekle onako kako je i logično, da li se ovde očekuje da će biti preko 50 tona po hektaru u proseku? Ja iskreno verujem da će sigurno biti sa uvoznim krompirom znatno preko 50 tona prosečan rod. Očekujem isto izuzetno dobar kvalitet krompira, tako da kroz višemesečno skladištenje taj krompir postigne maksimalnu moguću cenu, jer prošle godine zaista uloženo jako puno u savremeno skladište luka i krompira. Evo, ove godine se nadamo da nam neće biti dovoljno toliko komora koliko je planirano za krompir, pa će krompir ući u jednu komoru od šargarepe, tako da iskreno nadam se da oni probleme koji su bili prošle godine, da oni neće biti prisutni ove godine i da ćemo maksimalno iskoristiti rod. Evo, moram da te pitam, šta kažu holandski proizvođači kada su videli ove ovde parcele? Da li su zadovoljni kako one izgledaju, da li kažu da su njihove bolje ili već kako ocenjuju? Pa iskreno rečeno, pričali smo mi sa njima i posle posete Begeču i ovde. Pričali smo uveče u opuštenijoj atmosferi, se više o tome priča. Za sve njih je impresivno što su prvo videli nešto što liči na Holandiju. Znači, videli su jednu ogromnu ravnicu, videli su jako velike površine u ovom delu Vojvodine, jer ni u Holandiji nije lako da se vidi površina od 30-40 hektara u jednoj parceli. Onda vide da imaju sistemi za navodnjavanje, malo im je čudno da mi to sve, ipak da farmeri sve svojim parama kreditiraju, kad još čuju da se gorivo plaća kao kad odemo na benzinsku pumpu pa se vozimo autom, to im baš nije najjasnije. Ali ono što su svakako prepoznali, znači holandski farmeri zaista imaju visoko znanje, vide oni kako izgleda zemljište, vide oni da tu ima preko 3% humusa, vide strukturu. Ok, videli su oni i zabarivanje, ali obzirom na površinu i to ne smatraju da je alarmantno. U suštini videli su lepo odgajen use, videli su da je to prepisana tehnologija kako se radi u Holandiji. Ono što im svakako pada u oči, to je kombinacija dosta dobro zemljište, ima vode, ima sunca. To je nešto što sanja svaki proizvođač. Jer ako isključite jedan faktor, odmah ste u problemu. Oni imaju problem sa suncem ili imaju problem sa veoma nepovoljnim vremenskim prilikama kad vade krompir. Kod nas su se uverili da je to mnogo bolje. Ja mogu da kažem da je jedan od njih hteo da oproba sreću pre nekoliko godina u Ukrajini, pa kad je video kakvih administrativnih problema ima i tako odustoje. On recimo kaže, čuo je od nas nešto šta će se događati u poljoprivredi ovde, on kaže ja bi sebe veoma lako pronašao na ovoj zemlji. Znači, primamljivo im deluje sve ovo ovde. Nisam čuo sada da si izrekao bilo kakvu kritiku ili da je na neki način njihova proizvodnja znatno bolja nego ovo ovde. Tako da, na dobrom smo putu da ih osvojimo tehnologiju, a možda zbog vremenskih prilika i postignemo i nešto bolje rezultate. Svakako da može da se napravi dosta dobar prinos gledajući zemlje zapadne Evrope. Ono što je problem, oni imaju mirniju sezonu u toku leta.
kod nas je više šokova. Znači, do pre 10 dana imali smo 20 stepeni, pa ne znam, sad smo odjednom skočili na 30-35, pa možda ćemo opet za vikend pasti. Te su oscilacije kod njih manje. Ali svakako da oni vide da ovde ima potencijala, da ovde se formiraju ipak proizvođači koji uspevaju da, prepisujući ono kako se radi u savremenom svetu, naprave super prinos i dobar kvalitet. Evo, ja ovako ću da pozovem nas sve zajedno da dođemo ovde još jednom kada bude sezona vađenja krompira i na kraju prikažemo ceo ciklus, a uverimo se u sve ove iskaze tako što ćemo meriti i izračunati prosek po jedinici površine. Ja iskreno verujem da se nećemo osramotiti da dođe bilo ko iz Evrope da vidi kako izgleda krompir na kraju. Prošle godine i u prethodne 2-3 godine na nekoliko parcela u Vojvodini mi smo pokazali da 50-60 tona može da bude realnost i za Vojvodinu.